ako bi za jednu emociju rekao da odlikuje ili pre svega identifikuje ljubav, to je posvećenost, odnosno brižnost. A zašto? Pa zato što ona u centar sveta stavlja onaj objekt naše ljubavi. Objekt, ne shvatite pogrešno, to je osoba, ali to se tako mora nazvati zbog nas kao subjekta, rekao sam. Dakle, pravi interes onoga ko voli je sreća i rast i razvoj onoga koga on voli. Ako to je uzajamno, onda vi imate jednu ultimativnu ljubav. I tu nema, kako bih rekao, tu nema uslova. E sad, problem je što mi ljudi nismo sposobni da volimo bez uslova, ali ajde sad da se ne udaljavamo od ovih emocija. Znači, rekao sam, pored posvećenosti, tu je svakako i bliskost kao emocija koja govori o nečemu gde se mi nalazimo u nekom zajedničkom vrednostnom sistemu. Tu je intimnost, ako govorimo o partnerskim, ali i drugim i prijateljskim relacijama, to je dozvola da neko uđe u naš intimni svet. Na fizičkom planu to je 15 cm, onako kada vam neko priđe, tu se već osjećate nelagodno ako osoba nije koju apsolutno verujete. A kad govorimo o psihičkom i psihičkoj intimnosti, to je pokazati sebe u onom najgorem svetlu. Znači, sve ono što skrivamo, sve svoje slabosti, sve svoje grehove, mane. Dakle, onaj kome dozvolite pristup u vaš intimni svet, da bi se to dogodilo, mora da postoji ta emocija koju ja zovem intimnost. Jer vidite, emocije su naši motivi, one nas pokreću, one diktiraju ono što mi radimo. Nije to naša glava. O tome možemo pričati, ali opet kažem, svakako, zatim imate odanost. Odanost i lojalnost nisu isto. Odanost je procena naša da ako nešto izneverimo taj objekt ljubavi, da ćemo biti uskraćeni. To će biti bolno za tog nekog i mi ćemo ostati i mi uskraćeni jer ćemo izgubiti to nešto što nam je tako jako važno. Zato bivamo odani. Pa imate tu neku, kako da kažem, zahvalnost kao emociju koju, gde vam neko nešto daje, bukvalno zahvala. Znači, vi osjećate da ili ne možete ali da mu uzvratite. Tako je. I to je značajna emocija. Neko vam je dao ljubav.